Portali su nešto što je naša realnost. Više se određene informacije ne čitaju uopšte u novinskim izdanjima, odnosno dakle novinama koje su svuda na kiosku, već se to čini putem interneta i mnogi dnevni listovi se takođe čitaju. Mi vam predstavljamo jedan portal koji u svom nazivu ima Srbiju i on se zove Start Srbije. Na koji način oni startuju, kuda idu i kakve su misije njihovog portala, čućemo u narednim minutima od Marine Kornicer, je li tako? Dobrodošli. Bolje vas našli. Kako je startovala ideja za Start Srbiju, odnosno kako je nastala pa onda i realizovana? Ideja je nastala kao studentski projekat još 2008. Cijela priča je startovala prvo u Crnoj Gori. Onda smo evo od marta ove godine počeli i sa Srbijom. Crna Gora je u redizajnu, tako da kogod da hoće da poseti taj sajt nema šta trenutno da vidi, ali sadržaj će biti isti. Naš cilj jeste promocija kulture i zabave. Ono što je interesantno jeste da mi tu kulturu na nekako drugačiji način, zabavniji način pokušavamo da približimo širokim narodnim masama. Šta to zapravo znači? Pa znači da kroz jedan šareni, da kažem šareni dizajn samog sajta, kad budu ušli vidjet će o čemu se radi, imamo dosta informacije iz kulture, znači vesti iz kulture, onda imamo kulturni sadržaj, šta je novo u Beogradu, u regionu, u Srbiji, koji su se festivali otvorili, šta je u najavi. Imamo dosta i vezano za knjige i šta mi preporučujemo, šta treba i na koji način da se provede dan. Ima interesantnih informacija vezanih za Uradi sam, ženske strane koje su jako popularne. Ono što nas izdvaja jeste taj kalendar dešavanja. U njemu se nalaze sva dešavanja. Trenutno radimo na tome da imamo iz cele Srbije, plan je da imamo ceo region. Tako da naša ideja jeste i misija da vi ujutru kada ustanete imate jedan lep portal na kojem možete da se informišete o novitetima za taj dan, isplanirate dan, započete na najlepši mogući način i onda krenete u neke nove radne pobede. Da, što jeste negdje činjenica i mnogi ljudi upravo počinju svoj dan uz kafu i kompjuter, pogledaju mailove i pročitaju tako neke stimulativne tekstove i predloge. Kažete kultura, dakle, kako, jeste li zadovoljni posetom? To je dosta, mi u emisiji za Beograd dosta se također bavimo pitanjem kulture i ispada zapravo da vi gledaocima ili čitaocima kada servirate nešto drugačije, oni to i čitaju. Jeste, ako im to predstavite na drugačiji način i još im date neki sadržaj koji će da im privuče pažnju, oni hoće da se bave kulturom. Ali tu kulturu moramo da im predstavimo malo ne toliko šturo. Ne kao kulturnu kritiku, da kažemo književnu kritiku ili nešto. Mora biti onako sa dosta slika, malo teksta, bitnih informacija i to je to. Pošto internet sami znate, to se čita u 3 minuta. Koliko možete da pročitate u par sekundi, vam je to interesantno. Ono što je jako bitno jeste da dosta ljudi ulazi na naš sajt preko telefona i to vidimo onako u jutarnjim satima, negde oko 7, 8, 9, to je onako baš velika posjećenost. Posle toga ide oko 10 uveče, vjerojatno zbog ovih vrućina malo, dok ljudi dođu sebi i onda krenu da vide šta ima za sljedeći dan. Dosta, naravno, žena čita zato što ima korisnih saveta. Koliko dugo postojite u Srbiji? Od marta ove godine. Tako da imamo stvarno lepu posetu, moram da se pohvalim. Naravno, mi nemamo ekonomiju, nemamo vesti, nemamo nešto što je onako... Što je i dobro možda. Jeste, tako da mi ne možemo, kažemo, imamo, ne znam, posećenost hiljade i hiljade ljudi. Mi smo jako zadovoljni za ovaj neki period. I bitno nam je da imamo ljude koji nas stalno čitaju. I to je ono nam najveći... Svoje stalne čitao. Jeste, najveći zadatak. Ono što je također vrlo karakteristično i interesantno jesu ti intervjui, hajde da kažemo, poznatih ličnosti, gde ih pitate upravo o tome kako startuju dan, kako neke svoje lepe misli u život ubacuju, koji su trenuci bolji, koji ne. Kako izgledaju neka od iskustava sa tih intervjua? Jedan od naših, da kažem, ljudi koji smo intervjuisi rekao je to su leksikonska pitanja. To jesu. To su pitanja koje onako su cele 3-4 žene napisale i stvarno nismo želili da ulazimo ni u čiju intimu, ne interesuje nas skandali, ništa od toga. Hajde da upoznamo nekoga sa neke druge kulturne strane. Tako da eto to je... Koje su, na primjer, pitanja? Pa kako startujete dan, koja vam je neka anegdota iz detinjstva, kako, ne znam, iz karijere, šta bi izdvojili, šta bi izbacili. Vrlo interesantne odgovore dobijemo. Baš onako interesantne. I naravno uvijek ide na kraju šta je u planu, nešto novo, šta će se raditi. Imaju prostora negdje za svoju promociju, a opet ne ulazimo u intim. Šta su planovi kada je u pitanju portal startsrbija.com?
Planovi su da idemo malo u tu neku, da kažem, zabavnije još teme da unosimo. Ipak je to neka realnost, da, ali i kultura. Mi pokušavamo stvarno sa opštinama i svim turističkim organizacijama nekako malo da uspostavimo kontakt, da njih pokrenemo. Da njima kažemo ajmo da se promovišemo, ajmo da zovemo ljude iz svih krajeva Srbije da dođu kod vas, da se stvarno organizuju i da dođu. Postoji tu i tamo stvarno onako lep odziv, ali ja mislim da još treba malo vremena da se oni probude iz tog nekog sna u kom su trenutno. Da, dobro, uporno se isplati. Da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljem radu i sa startom, kako da kažem. Da. Hvala puno.